Taran! Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje Detlića. A ne, nismo u toj emisiji. Ja mislim da jesmo, da, u toj smo emisiji, u Detlićima, tako je. Pa, dobar dan, ovo je Ana. Ovo je Marko. I mi smo grupa Alice in Wonder Band i mi držimo radionice telesne muzike u Novosadskom dečijem kulturnom centru. A pošto tamo se ne viđemo, nego se viđemo ovako pred kamerama, onda da nastavimo. Šta da nastavimo? Sa druženjem ispred kamera. Radionicu. S novom pesmicom. Novom. A Starom. Ta pesma je... Okoš Bokoš. Da li ste čuli neka za nju? Ako niste, evo sad ćete. Ta pesma u stvari razbrajalica i služi da se izabere onaj jedan koji će da bude prvi, recimo, i koji će da bira između dve vatre, na primjer. Recimo. Ko će da bude u njegovom timu. Okoš bokoš trči, kokoš pita baja, koliko tebi treba jaja? Hu! Koliko ti treba jaja? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ispadaš! Ha! Okoš bokoš trči, kokoš pita baja, koliko tebi treba jaja? Koliko meni treba jaja? 3. Hu! 1, 2, 3. Ha! Treba da počneš od sebe. Dobro. Hu! 1, 2, 3. Ha! Okay, ti imaš obe cool. Ruke. 1, 2, 3. A sad ti imaš jednu, a ja imam jednu. Okoš bokoš trči, kokoš pita baja, koliko tebi treba jaja? Pet. 1, 2, 3. Uvidio sam! Dakle, ona ruka koja se lupi, te ispade. Prema tome... Drago mi je. Reči pesme su okoš bokoš trči kokoš. Pita baja koliko tebi treba jaja. A melodija je... Okoš bokoš trči kokoš pita baja koliko tebi treba jaja. Ako se sećate epizode sa Stršljenom i Pršljanom, to po šumi vršlja stršljen rždđe, rždđe, u šumici raste, i šumici raste, u šumici raste, bunar. Tako je. Bunar je kada otvorimo ovako ruku i lupamo drugom rukom. S malom rukicom, da bi mogao vazduh da prolazi i da proizvodi zvuk. Znači, puc, bunar, butina. Pa onda druga ruka. Puc, bunar, butina. Ajmo malo to. Puc, bunar, butina. Puc, bunar, butina. Puc, bunar, butina. Puc, bunar, butina. Pa onda. Butina. Pjes. Dakle, Putina, grud, puc, bunar. Tu, puc, bunar. Ta, tu, puc, bunar. I... Okoš, bokoš, trči, kokoš, pita, baja, koliko tebi treba jaja. Okoš, bokoš, trči, kokoš, pita, baja, koliko tebi treba jaja. Hvala vam, drugari, što ste bili i ovaj put sa nama u još jednoj radionici Detlića. Molimo vas da nam pošaljete koji snimak toga kako radite, molim ove vas vežbe koje ste radili sa nama, koje ste naučili sa nama. Rado bi da ih pogledamo i da ih možda... Da ih možda i podelimo ukoliko želite da ih podelimo. Pišite nam da li želite da ih podelimo na našim društvenim mrežama. Jeste. A da bi nas
gledali svakog vikenda, zapratite nas na dugme subscribe ili na ovu sličicu u ćošku i vidimo se. Ćao! Ćao!